iako vakcina ima dovoljno, i dalje je dva puta više obolelih nego vakcinisanih u jednom danu, što zabrinjava lekare. Dok se u gerontološkim centrima vakcinisalo više od 90%, u bolnicama sve više leže nevakcinisani građani. Više od 90% osoba koje se nalaze u bolnici i u jedinicama intenzivne nege jeste nevakcinisano. To su ljudi koji su iz nekog razloga, bez obzira što je država obezbedila vakcine, odlučili da se ne vakcinišu i među njima, nažalost, mnogi u ovom momentu se bore za život. Epidemiolog Predrag Kon istakao je da je medicinski deo kriznog štaba zahtevao da se postotak vakcinisanih podigne na 80%, jer je to jedini način da se epidemijska situacija popravi. A kad su u pitanju COVID propusnice, Kon kaže: ja to nisam razumeo. Jednostavno, to je stvarno istina. Ja ne razumem da COVID propusnice bilo koga mogu da ugroze. Jednostavno, ne shvatam takav način razmišljanja. Veći broj vakcinisanih između 18 i 30 godina je ono što bi nam pomoglo u ovoj situaciji, rekao je ministar Zlatibor Lončar i dodao da građani treba da odluče kome da veruju, lekarima ili onima koji nisu ni prošli pored fakulteta. Mislim da je to osnovno pitanje. Ako veruju, struka kaže, ako hoćemo da izađemo iz ovog problema, moramo da se vakcinišemo. Ja stvarno neću ulaziti u druge priče. Ovde su najbitniji život i zdravlje ljudi. Ako možemo da se ujedinimo oko toga, to je poenta svega. Ljudi, nemojte oko korone, oko vakcinacije da vodimo neke druge borbe. Prema poslednjim podacima, nešto više od 21% je vakcinisanih između 18 i 30 godina, dok je u pojedinim domovima zdravlja kod dece zaražavanje uvećano za oko 20%.